Zoran te zove, ma ti tako nećeš da čuješ, zovi s duše. Zovem te, zovem, ko zna gde si, dok moji snovi već se ruže. Zovem te, zovem, noću te sanjam, u zalu širim ruke svoje. Zovem te, zovem, a čemu sve to, ti drugo ljubiš oko moje. Zovem te, zovem, bravo! To je sada taj neki period i mutacije i svega. Ti ćeš biti čudo. Mutiranja, Viki, čudo. Mutiranja, čudo. Nije mutacija. Dobro. Kako je to rekao? Neko je rekao, ko je ispravio? Bekuta. Kraljice! Pa, gospođa kolektorka. Pa, gospođa kolektorka. Top! Standardno dobro se vendera onako beka jednog ili štopera. Ne bih da komentarišem sa vama, gospođo Mrko. Ali, rekao, budućnost pripada onima koji veruju. Žiri ti je raspuštena banda. Ja... Sam razumela tekst, izvini. Jesam, ali znaš šta je oko njen problem? Što peva nazavno. Nazavno. Čekajaco. Peva nazavno. Nazavno, kroz nos. To je tvoj problem, devojko. Evo, sad sam se čula kad si pevala a kapela da je to tvoj problem. Kroz nos, ispravi to, nemoj kroz... mora da bude to... Razumeš? Ti, Ana, baš želiš da pevaš večeras. Ja mi se baš peva večeras. Pa bolje ona da peva. Dobro. Bolje ona da peva. Viš koje su ovo ale ovde sve, pogledaj oko sebe. Vidi šta su ti izgovorili danas. Počeo od Karleuše i Marije, pa preko Bosanca. Je bila blata po prvi put. Meni je proradio majčinski instinkt. Najtačnije je Karleuša. A meni je tir od tvog dah koje moraš sada da obrazložiš. Beskrajno muzikalan. I ti to takav napor ne iskoristiš i ne staviš taj mikrofon ispred usta da čujem šta pevaš sve vreme. Polako, Ana, polako, Ana, polako. Majka Tereza ima nešto protiv. Ti si me nagovorila da glasam za njega. A greota bi bila. Ja jesam čula talenta, bila bi greota, ali ja njega ništa nisam razumela. Polako, Ana, polako, polako. Više imam ovde argumenta da ti ne dam glas. Ne, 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 kažem, više imam argumenata kad bih krenula sada ređam sve šta sam zapisala, ali to će Bosanac. Ni on neće. Hoće, znam, ne može da izdrži. Oco. Potpuno imam antiprotivno mišljenje u odnosu na Anu. Ne znam šta, nije valjalo. Meni je dobro otpeo. Meni je u stvari otpeo tačno. Ono sad nije nešto sada... Ovi krajevi, tonaliteti, intonacija. Krajevi, šta kažeš ti? A sporo, neraspevano, koliko hoćeš, mana. Bosanac. Druga pesma, uredno, lepa, malo, što bi rekla gospođa Mrka, nerazumljiva. Malo nije otvaranje usta bilo stvarno kako treba. Ja kao političar... Moram da se složim. Slatki ste mi, iako pokušavate da budete maliciozni. Vrlo ste simpatični. Dobro, okej. Važi. Kod njega je sve brka, mrka. Brka, mrka. Pa, ili brka, ili mrka. Sve se tu nešto brka. Nema veze. Tu, da, nešto se brka. Zebra, ovo ono. Dobro, gospodine. Ko je smislio da ovako krene? Krene pesma. Sraga bilo, zato ispade, možda dečak da ispade zbog toga što on to smislio. Ali ja mu to nisam zamerila jer sam shvatila s kakvom se on mukom susreo u ovoj drugoj pesmi. Kad si počeo da deliš paketiće. A šta je bilo posle? Dobro. Meni si se dopao. Dobro. Kao Deda Mraz. Da. A što nisi pevao neku tradiciju? A što nisi, samo si trebao da modernizuješ, slušaj, samo si trebao da modernizuješ ovu prvu pesmu, da ne pevaš kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme, i pitali neko za mene, ti srbo kažeš jel me zvao neko i da odmah budemo dobro. Pa daj, ne zavitla je se. Nešto pitali neko za mene. Izvinimo. Ana Bekuta nije dala glas. Jao, bravo, sad ćemo da imamo. Kraljice! Bravo. Glasove nisu dali... Činila si me ponosnom, verujem. Proradila sam. Pa tako treba. Ana, Marija i
Jelena nisu dali glasove. Ona, i što se tiče Zebre, Zebra nikad nije u pravu. Što se tiče Veki, Veki totalno nije u pravu. Ti moraš da si sjela nešto se tiče, glupo danas. Samo malo, gospođice, gospođo Zebra, kogoda je. Pa što se tiče... Zebra nije ni progovorila. Pa nije ništa govorila. Zašto Zebra nije rekla? Ne, Zebra da ti kaže. Prvo je Aca solidan u komentarima, to mi se dopada. Viki ili Veki, bez veze, komentari. Ana je logična, vrlo, to mi se dopada. A... Zato što je s tobom stalno, ona daje da, ti daješ da... I... Pa to, ja sam se slušao. Ja obožavam Anu Bekutu u mrku, to je za mene hit pevačica, sve jedno, kao i Marija Šerifović, to su dve vrsne pevačice. Dobro. On je tu dok si ti tu. Pa šta je ono, kad što ih više biješ, šta te više vole? Bravo, Karli. Gospođo, izvolite. A gospođa kaže, jako muzikalan kandidat i ima izvanredan osjećaj za ritam. Ćao. Dobro. Sad me podsjećaš, Dragice, kao na Anu Bekutu pre 40 godina. Što si bezobraz. Nije mogla bude Ana pre 40, jer je ta dana imala 5. I nije nosila štikle. Hvala, Karli. 5 plus 5 plus 1. Dobro, u redu. U kom smislu? Šta si ti očekivao da se desi u drugoj pesmi? Šta? Da dubi na glavi? Šta? Vas, gospođo, ništa nisam pitao. Ja? Pola teksta ja nisam razumeo. Ali bukvalno. Gospođo, izvolite. Sad su vas pitali. Gospođo, nerazumljiva, izvolite. Pitali su vas, gospođo. Pa zašto, Aca, evo u čemu je problem zapravo kod druge pesme. On je prvu otpevao, ali moramo da priznamo, sasvim korektno, imalo je tu vidi, emocije. Korektno je jedno. I na svoj način imao je on i thriller, i ušao je on u taj film. Vas, gospodine, ništa nisam pitao. Vas, gospodine, moram da dam repliku. Korektno je. Da ili ne? Šta kažete? Ne. Šta kaže Bosanac? Ne. Ne. Da. Šta kaže Marija? Što si takav? Da. 2-1. Ana? Da. 2-2. Aca je 3-2 za ne. Jelena? Naravno da. Naravno da. 3-3. I Viki odlučuje. Viki je. Ej. Viki, pazi, imaš ulogu života. Pazi sad, ti odlučuješ. Uloga života, ti odlučuješ jednom u životu. Da. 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 Hvala. Daniele, a ja... A nije Ana pričala. Gospođo, izvolite. Majka Tereza da ne kaže. Frozira, nije to, to je do njega. Stvarno nema smisla. Ali stvarno, ne, ali da toliko ja nemam lepe reči, stvarno. Ali stvarno nije u redu. Kaži, Bosanic. Dobro. Gospođo Mrković, izvinjam se. Pa nema veze, ali stvarno, mislim, toliko od sedma. Ima i devojaka i momaka koji strašno pevaju, pa smo se možda i od njih ogrešili. Prema tome, mislim da ne trebaš da te uljuljkuju ovakvim roditeljskim pričama. Znaš šta, Bosto, nije to baš... Da čujemo tajanstvenog, šta kaže?